Očuvajem ga. Zelen je. Kako je lep. Ja ne čekam rođendan da bih pokazao svoje ženi da je volim. Osim što taj ceo dan izdvojimo za druženje, nije mnogo drugačije od ostalih dana. Opet, nemoj da kažem da ovih par dana nisu bili zabavniji od ostalih, jer je sve ovako započelo. Fuj! Fuj! Ako promašiš koš, mogu da trajem s kosom šta god hoću. Promašio si. Ne. Što sam... Kako ti je lijepa frizura, Dream. Wow. Uvijek sam tada, imam zlatnog retrivera. Ne, Dario. Lično prvo mesto. Kao zlatno. Ništa mi nisi da. Moja teo drugara zlatnog retrivera, ja sam to omogućila. Ne, Goco! Mira. A, u vrata će ovo biti dobra reakcija. Gledam hladu, nije dobro. Da vidim. Brate, šta se dešava? Kako je loš internet? Jel to mulet? Da, blond mulet. Goci imala jednu želju, da za njen rođendan idemo u Italiju. To će biti sljedeći klip, a ovaj klip je par dana pred njen rođendan. Pošto je ona sama organizovala putovanje, ja sam odlučio da ispunjavam ostale želje. Koliko god one bile čudne. Kad smo bili u Londonu prošle godine, ja sam kupila jednu kremu koja je jako dobra. Buras, u Londonu smo bili prije 2 godine. Ako ti tu kremu nisi potrošila za 2-3 godine, ja neću da je pipnem. Ne, a nije krema, to je kao sapun za lice. Umi se, malo onako samo pokvasi lice. Ponovo, nisam snimila. Još malo. Aj, jao, brate, jako loš. E, sad to namaziš na lice. Ne, onako skroz. Samo sumijem? Da. Pa šta mi radiš? Samo sumijem. Smrdi me te na... I tako smrdi glavac jedan na kartu. Je to? Ne može se ispere. Ne može se ispere? Probam. Jao, ne može stvarno. Je, what the fuck? Prošero! Ne! Što smrdi na karton, brate? Što je prošero? Što si ti to slučajno sebi namazala? Da. Kada je osjećaj? A, užasno, smrdi mi karton, bre. Smrdiš, brate. Znam, užas je, brate. Kao ono, prank je to da me lažeš, šta? Ne razumem. Zašto izgleda, brate, kao osušena palma? Oh my god, lična ona di Simpsonova. Yes, znači sramot, znači. Golden retriever. Znači, Igor mi je tražio kafu i nešto mi je tu jako sumljivo. Evo je kafa. I on i Amil su me isto u vrijeme pitali, aj združimo. Igor živi na kafi, uvek pije kafu, uvek priča, ne može da započne dan bez kafe i te fore. Tako da mi je jako sumljivo. Imamo neslo kafe, pa može sam da kupi kafu. Pa znam, brate. Znači, nešto je tu sumljivo, sad ću da imam. Ja, možda zašto nismo imali box match, možda nešto ima veze sa time. Kada ću morat ući komšiju, brate, zašto smo napravili meme klip. Ja sam jedan teretanka od ovome. Radimo tag team. Šta ako si ti uključena? Tebi ne mogu da verujem. Što mene? Evoš, ja sam tvoja žena. Promašio si. Ti si me najviše puta prankovala. Dimo, ja sam, ako te prankujem, ja prankujem samo. To si upravo. Ne na prank. Tripujemo se bez veze oboje. Ma 100% ne prankujem. Zašto pita za gde živimo, koji nam je broj stana i onda kao radi nešto za posao i traži kafu. Bukvalno, totalno si. A u isto vrijeme Amil pita, javite mi tačno kada krenete. Kupio je Lambo. Šta? Pogleda. Kaj si ti budala, majke mi? Odigi sam, parkirao sam kola ispred, brate, ajde dođi. Pa gdje idete? Pa idemo kod Amila, bre, da gamujemo. Aaaa, brate, ja mislio idemo kod vas i svirije, brate. Aaaa, zato mi pita za kafu, zašto dolazi kod nas u gost. Nije nego ja sam glupio, njom nisam neko idemo kod Amila. Samo sam ga pitao da gamujemo. Kako da se spio? Ja, ovo je sve toliko konfuzno, ne znam da će biti u klipu, toliko sam ispao glupo, brate, sramota me. Kucu. Pa ja sam plavuša. Pa da. Ne, onda vređiš, ostaje plavuša. A da, jes, nije okej. Ne znam. Ovo je gađani, brate.
I Džani, Džani plav. Dario je prosao kafu, užas, brate. Jako me sramota, brate. Toliko si glup i ispao danas, brate. Znači, danas nije moj dan, brate. Vidao sam na storiju kod nje, vidio sam. A ne, god sve se spojilo. Nemoš šta vas prengi, sad ću vas pobediti. Boli ja. Imaš upalu? Imam upalu. E onda, ali znaš koliko je dobro protiv upale ovo? Amile! A, boli me Amile, brate, šta radiš? Aj, god se sedi da probaš ti. Ne. A, boli me. Čekaj, ovo je prva brzina, ima treću. Treća najjača. Stano, baš ono prije. Daj, leđo. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Boli me prsta! Previše mi tri. Oh my god! Što lik je našao ono, samo jedan deo da ima sunce i tu si sunčan. Plan, znači šta je bilo? Kakvi stiker? Zagovarat ćeš daj neku kremu za sunčanje goca. Hladno ćemo se šetamo. Ajoj, kako mi je teško, jao, kako mi je teško se šete, jao. Kažete želji. Naučio sam ga ljudi novu komandu. No sad se nije razbudio. Naučio sam ga da priča na, kad mu ja kažem. Hlad, budi se, idemo se šetam, ajde budi se. Ja i mrak te budim, ajde ustani. Šta je s to? Gle toliko, vrate. Gde je šapu? Niš ti se da radiš. Ja sam kam dan kokica će da me sluša. Aha. Sedi. Hla, sedi. Daj šapu. Bravo. Aj kaži. Uhup. A sad znaš da kažeš, a? Aj kaži još jednom. A sad znaš da kažeš, evo ti kukica. Viš ako sluša, samo ga ima neke hrane. Idi sunčaj se tamo, ajde beži. Kakav lik, vrat. Viš ti magačina. Šta ti ženiš? Kaki si učukila. Od njih trojice, šta mislite ko je najopasniji? Ovaj lik, on najviše pravi sranje i napada druge kerove. On je najopasniji, samo se nešto sada stidi. Moram još ovih par dana da imamo savršeno iskreno, da malo još smršena da istreniram. Zašto idemo u Italiju? Kad pa idete u Italiju, sad ste došli iz Francuske, odakle vam više toke pare? Idemo na par dana, Goca je našla karte za 2200 dinara, avionske karte. Znači, tehnički taksi je skuplji do aerodroma nego avion do Italije. A u Italiji idemo samo zbog jedne stvari. Pizza! Tako da moram još malo smršam jer tamo sigurno neću paziti na svoju liniju. Let's go, Jim! Što ti penješ na sto, a? Magarac, ja. Što si radio to? Ne? Nisam. Brat! Pusti da igramo tenis. Brat! Pa jedan će se umorit, brate. Hlad je jako, zezno ti je kad pojim. Biš tamo, biš tamo, magara. Sada još par dana jedem zdravo i znam da u Italiji neće moći da se kontrolišem. A u današnje klopa će bi dobra. Grašak meso. Dalje jedem Dr. Feelgood, a već se to spominio u drugim klipovima. Ovo je žun. Ajde, dobar grašak. Ajde, probaš ko bolje pravi grašak, ti ili Dr. Feelgood? Dobar je li ovo? Baš dobar. Jel bolje tvoj ili njihov? Moj. O, čujem ga. Zeleni je. Kako je lijep. Wow, kako je lijep. Toliko moje savršeno ishrani pre Italije, jer Goca sad hoće da idemo na drive-thru da klopamo. Ja, znači sam, brate, na clean ishrani jako dugo i ja i Dario zaslužujem. Ja sam mislim da zaslužujemo u Italiji, zaslužujemo i prije toga. Zaslužujemo za moje rođendan. A jest, ajde, a realno, ajde.
samo direktori sede iza. A, gledaj što imaš ovaj cup holders, s objektivom. Šofer vozi na drive-thru. S američkim autom idemo na američku hranu. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work. A prošao si? Prošao si, nisi platio. Iza, Rikards. Ti si ikad bio na drive-thru? Nisi? Bio Amerikanac moj. Ja sam u Americi, brate. Vidio ove što hodaju, brate, ovdje. Naručali. Evo, danas svi ko muve bez glave. Napredao sam, brate. Uvijek, brate. Dobro, što izgledam dobro na snimku. Hvala. Hvala. Flexujemo se na Mac, brate. Moram smršati samo. Jedino što je dobro u ovom autu jeste što ima dva cup holdera ovdje. Da je jedan, dva, još jedan, iza još dva. Ne možda stane kroz prozor. Daj goci direktor. Never gonna look back. Cause damn I was built to last. You move slow when I move fast. Što lepa ti ne sklizne kad ti ispadne krompir. Ja slavu organizam. Da, za slavu da postaviš to. Daaa! Komplikujemo snimanje. A to ti je nisko, brad. Izvinjam se, gospodin, izvinjam se. Better days, I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, I believe. Još sad trenam do godišnjeg rođendana i završa se ta rođendanska nedelja konačno. Mislim, ne završa se ta rođendanska nedelja. Ne, još je konačno, brate. Goci ima jednu želju da jede, znači zašto, brate? Zašto sam mršala, brate, glavo? Dignim ceo struk. Damn. A pa kad tako podigneš, onda... Čekaj. Nikak sam mršala. Meni se bar vidi pupak, tebi se ne vidi. Da. Ništa, aj ispunjam ti želje, idemo jesti. Znaš kako mi je teško, ali aj potrudit ću se. Nemoj se meriti, na rođendan se ne meri. Nemoj gledati. Ne meri se na rođendan. Dobro, 120 su odjedan, znači to su... Oj, 120. I manje, brat, još je noć. Au, brat. Sad ću skinu go. Go će rođen, sad skinu go. Možda ne bude želja, Mac Drive se skineš. Da skineš go i dodaš na Mac Drive, bi te prijavio policiji. Ako ja punim 27, ti puniš 29, verujem. Ajde se ozbiljimo nešto kao... Nećemo biti ozbiljni, bit ćemo za tvoje rođene ozbiljni. Za moje još 27 i još ugovno neozbiljno. Teško mi se gledamo u glavu. Što? Pa nikad nisam mislim da će imati 30 godine, bukvalno. Mislim da ćeš umret pre 30. Mi ćemo tako i umret, brate, brzo. Nemoj sad to razmišljati, rođendan mi je, brate. Sad ću to si 10 godine umreću sutra, brate, razumiješ? Aj bar da se napucamo pre 30 godine. Šta mišli, možemo se dotjerati do 30. godine? Tvoje ili moje? Možemo, aj drži. Ajoj snage, brate, ajoj. Kao kad likovi teretani pretvore bicep curl u full body workout. Gaš, ego lift. Pink, jaš. Nije na njega se već navikla. Koja će ti biti tema za sljedeće godine života? Znam, će biti gym. Tema će biti promjena mjesta boravišta. Pa bit će istraživanje nove stvari, definitivno. Biće definitivno više muscles ću imati. Ću biti glasnije možda, pošto se neće u klipa. Biću aktivna i ne znam šta. Pa dobro, to je odlično. To su mi glavni cilje u životu, znači da putujem, da uživam, brate, i da imam zdravo telo. Jako telo. Šta je ono krecanje bilo? Zdravo telo. Dok jedem ovo. Evo vatromet, hvala što mi napravio vatromet. Srećan rođendan! Da li postoji bolje iznenađenje za rođendan? Eto ti pohvalno. Vatromet iza četiri kuće. Hvala. Danas nam je... Ne to, nego ona tvoja pjesmica za mene. Oh my god! Goco, volim te i srećati rođendan. Ti si najbolji čovjek za rođendan. Srećan ti rođendan. Pulizam ili kuo, brate.
Teo sam ti kupim viljuške koje fale. Ne, nema ih. Ajde vidimo šta ima. Ima zlatne. Buras, šta želiš i šta nemaš? Evo. Puder. Potrudio se s time što je ona otišla po Lenci, kupila sebi puder za 7000 dinara. I rekli, javaj, hvala ti na poklonu. Šta kaže iznenađenje, tvoj omiljen bend? Na dan rođendan smo se družili, krkali nezdravu hranu i na kraju trenirali. A u sljedećoj epizodi...